I pozdrav i nastavljamo danas naše kripto avanture. Danas preći ćemo vesti koje su se desile bukvalno juče i preključe. Stvarno je bilo dosta stvari i tokom protekle nedelje, tako da preći ću neke od tih stvari, pa će verovatno sutra ili preko sutra biti jedan malo drugačiji klip, ali mnogo je vesti bilo, pa sam eto hteo da prođemo kroz to. Konkretno CoinMarketCap i dalje smo na tih nekih 200 milijardi. Tu nema neke velike promene, Bitcoin i dalje manje više tu, Ethereum i dalje manje više tu. Ako pogledamo najveće gainere, danas konkretno DCR je skočio dosta, 30%, što je dobro, pogotovo sada, zato što će izaći na Binance, tako da super, imam DCR, tako da to za mene dobra vest. E sada, Monero prošle nedelje je objavio, dakle, hard fork je odrađen i prešli su na novi bulletproof upgrade. Jedna od stvari koje će korisnici Monera odmah primetiti je da su transakcije sada mnogo jeftinije, možete ovdje da pogledate poređenje u odnosu na neki raniji period, dakle do 95% je jeftinije prebaciti sada Monero, što je naravno po meni odlična stvar. Dakle, pripremamo se za sljedeći skok i zato nam je bio potreban ovaj odmor. Ovaj upgrade također donosi mogućnost boljeg skaliranja, brzine transakcija. Drugo, Monero je jako komplikovan i kao coin objasniti, zato je jedan od mojih omiljenih coina jer donosi automatsku privatnost. Nije nešto što birate, nego svaka transakcija je privatna i ne možete birati da li hoćete i da li nećete. Ako nećete, koristite nešto drugo, ako hoćete, Monero je najbolji coin za to. Tako da mi se jako sviđa, volim developere, ima tu ozbiljnih ljudi, jedan od altcoina koji je po meni ozbiljniji što se tiče developmenta. Također, jako je bilo problematično zbog sve te komplikacije svih tih algoritama za skrivanje transakcije itd. Bilo je jako nezgodno napraviti neki zgodan, lep wallet i dosta ljudi je koristilo web wallete. Ovaj upgrade će pomoći da dobijemo konačno neki normalan wallet, tako da odlične vesti za Monero. Još jedan coin koji je dosta skočio prošle nedelje je Ravencoin, tako da svi koji ste minovali Ravencoin, čestitam, dobra je bila odluka. A zašto? Bukvalno možda pre nekih mjesec dana slušao sam jedan podcast gdje su bili ljudi iz Ravencoina. Dakle, Ravencoin ima neke developere koji su bili u Bitcoinu ili su bliski sa Bitcoinom. Tako da je Raven od samog starta bio dosta ozbiljan. Međutim, nisu imali gotovo, da kažem, normalan website, nisu imali white paper, manje više niko nije razumio šta hoće uopšte da rade. Tako da izbacili su white paper, prihvaćeni su na Binance-u, što je velika vest. Zašto? Sad je nekako Binance postao potvrda legitimnosti projekta, iako ne mora da znači, oni delistuju projekte, ali mnoge projekte koje su dodali u onom hype-u nisu baš svi najsjajniji, tako da mislim da sada u ovom periodu ovi coini koji se dodaju na Binance imaju veću težinu nego što je to bilo pre kad su mnogi coini koji si nemaju veze s vezom upadali na Binance. Dobro je da se nalazi i na Binance-u i development se naravno nastavlja. Mislim da će još malo opasti cena, možda opet verujem da Raven ima potencijal da uđe u top 10 coina, tako da vidjet ćemo što će biti. E sada, nešto što se čeka već neko vreme je Bakkt, odnosno ICE Bakkt. Bakkt je, da kažem, tako će se zvati sajt i tako dalje. ICE stoji iza njih, to je kompanija koja inače drži New York Stock Exchange, dakle New Yorksku berzu drži ICE, a ICE drži Bakkt, tako da je to tako objašnjeno. E sada, Bakkt će omogućiti futures trading, ali ovoga puta morat ćete da imate, to jest u pozadini će biti pravi Bitcoin, znači oni će kupovati pravi Bitcoin. Omogućit će regulisano tradovanje preko njih, pošto naravno bliski su sa SEC i sa vladom, odnosno sa regulatorima tamo, tako da je to velika stvar. To se dešava 12. decembra i sada je to mogućnost da stvarno Bitcoin tu dobro skoči. Jer, kažem opet, neki pričaju da je sve propalo dok veliki ulažu upravo u tom trenutku i posle ćete tipa za godinu, dve, tri da čujete kako su neki ušli u to na vreme pa su sad bogati pa će da bude i kod nisam ja uložio. E, da ne biste bili taj lik, uložite na vreme. Kada pada se kupuje, nekada skače, kad skače se prodaje onima koji su zakasnili. Tako da, Bakkt, odlično, velika vest i jako dobra stvar za kripto.
E sada, EGM je nešto što trenutno majnujem, čisto mali tip. Ne smatram ovaj projekat ozbiljnim, ne smatram ništa, nema nešto super da kažem, pozitivno da kažem. Još jedan coin koji može da se majnuje, rade na njemu, to je dobro. Aktivan je Discord i to je dobro, aktivni su i ovde. Moj problem je što ja tražim fundamentalno kvalitetne projekte, u smislu projekti koji stvarno u stvarnom svetu mogu da urade nešto i koji će biti bitni. To je teška lestvica da se preskoči, tako da su kod mene jako teško da uđu neki coini koji su onako tra-la-la. Mislim da Ethergame je još jedan ono tipa Ethereum coin i nije ništa posebno generalno. Što ponovo ne znači da isti taj coin ne možda vam zaradi pare, tako da na neki način ga treba iskoristiti. U suštini šta se dešava, trenutno nije neka velika težina, tako da možda se manjuje ok količinica. E sad, ono što je fora, što za 20 dana imaju neki airdrop, neki Sapphire coin dobijate i dobijate 2 prema 1. Znači, ako imate 100 EGM-a, dobit ćete 200 ovih coina. I verujem da će u tom nekom narednom periodu EGM skakati. Ima ok volume na Gravixu. Kažem ok, to je izuzetno smešan volume, ali pošto svi ovi coini koji su, da kažem, propali, mislim, posle onog skoka, oni jednostavno imaju oko 10.000 dolara volume. Eto, ako ćete malo da tradujete s njim, možda možete da izvučete nešto. U suštini možete bar da ga majnujete da dobijete ove druge coine. Čisto da se igrate, kažem, neozbiljna stvar koja opet može da se desi da ga napumpaju u tom periodu do tih 20 dana. I onda posle, ako ćete, prodate, ako ne sačekate, dobijete i ove coine, pa šta bude, svakako besplatni coini, tako da, eto, ko hoće, može i to. E sada, jedna velika vest koja se isto desila, da Ethereum odložio Konstantinopol hard fork. Dakle, hard fork koji je trebao i da smanji block reward i da donese nove upgrade na Ethereum mrežu, nije došao. Ono što se meni sviđa u ovom članku je da oni pričaju o prog proof of work algoritmu. To je novi algoritam koji bi omogućio da se samo majnuje grafičkim karticama i da se izbace ISIC-i, što je jako dobro. Ovo je odloženo za tamo januar-februar, tako da ako uspeju to dovoljno da istraže, da provale, bilo bi jako dobro da se ovo implementira u Ethereum, što znači da bi sve ove grafičke sada ponovo lepo majnovale, bez obzira na cenu samog Ethereum, jer bi se isključili ASIC-i i sigurno bi imali veće profite što se tiče Ethereuma, znači što se tiče izmajnovanog coina, količine izmajnovanog coina, a ne konkretno dolara. Dolar je opet zavisi od cene coina, a nama je kad majnamo, bare meni, uvek bilo bitno da izmajnam što više kripta, a dolar i kad skoči, skoči. Tako da, dobra stvar. E, drugari, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hteo sam news klip jer, kažem opet, stvarno je bilo dosta vesti. Hteo sam da pričamo o tome. Sve vaše predloge, sugestije pišite u komentarima, diskutujte i tako dalje. Zato i služi ovaj kanal. Tako da, to mi je to. Ako vam se dopao klip, naravno, lupite like i vidimo se u sledećem klipu.